Zdravo, devojke! Nagrana igre je gotova, sad ćemo izvući pobednicu. Želim samo da vam se zahvalim što ste učestvovala sve u nagradnoj igri i želim da se zahvalim svima koji su ostavili komentar. Bilo je tu jako lepih komentara, hvala vam puno i evo sad da vidimo ko je pobednica. I idemo. Pretty mom, preslatka si, a mislim da mi je neki video izašao kao predlog, pa sam te tako pronašla. E pa priti mam, čestitam ti na pobedi, ja ću ti poslati poruku ovde na YouTube-u, a ti ako gledaš ovaj video obavezno mi pošalji e-mail, moju e-mail adresu imaš na mom profilu na YouTube-u, pa pod onim odeljkom osnovni podaci. Svim devojkama se još jednom zahvaljujem i vidimo se u narednom videu. Pozdrav!